Meni je drago da se opšti sport razvija, ne samo danas u Rajiću, nego u svim delovima Pirota. Mislim da je to zdrava stvar i prava stvar za sve mlade ljude. Mi stari treba da to podržavamo i podržavamo onoliko koliko je moguće. Ja kao funkcioner koji radi u opštini i koji sigurno može da ne samo danas u Rajiću, nego i svim drugim klubovima pomaže onoliko koliko moguće da se pomogne. Ništa tu posebno nema da ja izdvojim da je nešto za Tanaska Rajića posebno ili za druge manje ili za neke više, ne. Onoliko koliko je predviđeno, planski iz budžeta, koliko se izdvaja, toliko ih dobijaju, više od toga niko ne dobija. Prema tome, zavisi samo od organizacije samih klubova. Mislim da je organizacija kluba Tanaska Rajić jako dobra i da je to je skup jedan mladih ljudi gde, da kažem, entuzijasti koji žele napredak, koji žele nešto da dokažu, pokažu i mislim da sami rezultati govore o tome. Upravo ste izgovorili jako važnu reč, entuzijasti, odnosno pojam entuzijazam, to postoji kod ovih ljudi. Ja sam i čuo to da oni imaju ambicije ne samo da se plasiraju u više rang, nego da stvaraju im kudikamo bolju sportsku infrastrukturu, pre svega u smislu, da ne kažem stadiona, ali jednog jako dobrog igrališta. Pa normalno je da mi želimo da mi nemamo odgovarajući stadion, jer neke utakmice se ne mogu igrati na tom našem stadionu. On služi nama za treninge i možda za igranje ovih okružnih liga. Ipak je ovo jedan veći rang, ovo je četvrti rang od ozgo gledajući. Prema tome, želimo da napravimo ne samo nama, ne za samo za Tanasko Rajić. Ipak tu je i Nova Mala, tu je i Rogoz, tu su dva kluba, pa što da ne i neki drugi možda da igraju na tom stadionu, jer sami smo svedoci na ovim stadionima ovde, pored Niševe, mislim da je postalo više i tesno i da je te stadione treba obnavljati, znači treba nešto izgraditi novo da bi se moglo igrati, da bi se održavalo to, da bi ovo se moglo renovirati. Iz tog razloga mislim da više to radimo, a sad radimo onoliko koliko možemo i kako možemo, predali smo u prekograničnoj te projekte, da li će to proći ili neće, vidjet ćemo. Bože moj, iz opštine radimo onoliko koliko je to moguće, pa sad vidjet ćemo kad će biti gotovo.